ništa ne znaš. Nemaš stila, ništa ne kapiraš, eto. Dunja, ja samo hoću moju Dunju. Ovo je tvoja Dunja. Ne, ovo nije moja Dunja, ovo je neka žena, tako, koju ja ni ne poznajem. Hoćeš pramenove možda? To prepuštam tebi, ali pod jednim uslovom. Slušam. Hoću da kad izađem iz ovog lokala, me niko ne prepozna. Čak ni rođeni muž. On pogotovo. Kad stanem pored njega, hoću da misli da ima novu ženu. A ovo je ozbiljan izazov, a ja volim izazove. Lena, krećemo u akciju, ovo ni jedna mušterija nije tražila do sada. Ne sviđa ti se? Meni se sviđalo kako je bilo, Dunja. Kako je bilo? Da. Ovo je neka žena... Ovo nije moja žena. Ti to ozbiljno? Najzbiljnije je ko ti je pravio tu frizuru, unakazio te. Vuki, ceo dan sam bila u salonu da bi se tebi svidala. Ceo dan si izgubila na to.